Dobro jutro, želim vam vaša Nana. Ovdje spremam uštipke. Znači, znate dobro svi kako se prave uštipci. Ko ne zna, ja ću mu posle objasniti. Znači, i posle kad ovo testo nadođe, znači tri jajeta, malo mlijeka, malo kisele vode, brašna, soli, malo šećera. I sačekamo da odskoči testo. I kad odskoči, ja ću ovdje isto da stavim posle bundevicu na rendanu. Zašto? Ona je jako ukusna i kidat ćemo jedno po jedno i stavljati u vrelo ulje. A evo još što ja, znači jutros pijem čaj od origana. On je dobar za negativne bakterije. To je divlji origano koje sam brala po Bosni. Živjeli. A ovdje sam ukiselila jučer mlijeko. Evo ovdje iskirila sam kajmak. Vidite kakvi je to kajmak. Kada budu ovi uštipci, znači gotovi, na svaki ovaj uštipčić pomalo namažemo kajmaka. To kad dođe moj unuk, baba njega zdravo hrani. Tako molim i sve bake koje imaju vremena, nek zdravo hrane svoju decu i nek pomognu svojim snahama, svojim čerkama, svojim kome mogu. Eto, tako ja radim. Ljubi vas, Nana, i pozdrav veliki.